Opštine Babušnica i Berkovica iz susedne Bugarske potpisale su ovog vikenda memorandum o saradnji. Meni je posebno drago što su nam danas iz Bugarske gosti predstavnici opštine Berkovica. Pored njihovog učešća i ovom lepom druženju na samoj Vordijadi, mi smo danas potpisali jedan memorandum, jedan protokol o saradnji između dve opština, što nam otvara vrata da u nekoj skoroj budućnosti potpišemo i samo ugovor o bratimljenju između dve opštine. A posebno je to dobro što u narednoj godini već mislim da ćemo se naći u novim projektima koji će biti raspisani kada su u pitanju međudržavni projekti. Predstavnici Berkovice ne kriju zadovoljstvo zbog potpisanog memoranduma o saradnji. Zahvaljujem se na pozivu predsedniku Stamenkoviću. Nadam se da će ova manifestacija postati svetski poznata. Zahvaljujući našoj saradnji, nadam se da ćemo realizovati puno uspešnih projekata. U skorijoj budućnosti biće potpisan i ugovor o bratimljenju ove dve opštine.